Veliki pritiscimo, tu je bajs i gdje ćemo ono preživljavanje, što je Ika počela. Možda se ne bude kodiviti i idet ćemo. I potom za Matagines Mocatelos, sad je Matagines MCTV. Sad ćemo na kopamo rudniku, a ovo neću sad da radim tu kuću, nego ću to kasnije, ali će da bude dobro. Sad, to vidite. Ja ću da kopam inače drvo. Što se desilo jedan tvoj. Nemamo hrane. Šteta. Ljudi moji. Jedna krava. Gdje se kakam. Ima dosta. Ljudi. Ovo sad je miš. Šta ćeš po noću? I ljeto mi staješ po noću. Ljudi tamo. Nećemo da bi ukrali i one su brze. Odmah da ih ubijemo. Sve ćemo da pokupimo krave. Mnogo su dobre. Dajte. Morat ćemo brzo da pojedemo. Da slučajno ne crknemo od hladi. Inače primijetili ste da se bolje čujem, to je zbog slušalica. Za neću da tražim matrac, imam ga malo pa ću da tražim malo sekiju. A sad je slaba, a krave su brzi. Padi u vodu. Yes. Da mi smo imali lebe, smo to nije dobro. Sad ja mislim da će to da bude to za krave. Možemo da se bacimo na posao, možda samo još ovo dobijemo ako su bliže naše kuće koje nisu onda naravno neću pitan da ih ubiju. Će treba mi ovo. Tako. Zombi ladno doli. Sad nećemo to da izvedemo. Joj, majko moja. Šta ja ujadi? Pada Bog. Metali, vidite! O ne! Ljudi. Eno mi je kuća. Eno je sreća. Što je ovo? A to je Ika. Ništa, morat ćemo da se vratimo dole. Polako tako pričat ćemo dok se vraćam. Nisam mogu da snimam zbog škole, pa onda nije imalo nijedan klip. Zbog škole mogu da stavljam. Tu su... Ja zamislim ispred vrata. Tu su mi. Endermanu, beži. Oh no. Endermanu. Beži. Možda će... Au, ne mogu skinuti. Sekni. Yes, dobili smo jedan depelu. Brzo. Spavaj. Neće da mi pala. Što je kraj? Ne treba nam. Tako, mogu čistije, ali ne mogu da spavati. Noć
vrućina mora biti. Sad ne bih koristila, može da se umije, ali ne bih pokušala. Sad ćemo da jedemo pomoći. Nemoj išlučeno da se pita. Pa možemo da pričamo. I da nisam mogu da snijem zvuk škole. Inače, vjerojatno će me pitati gdje ti živiš. Ja sam neće živjeti. Tako ti je izgledao, da. Tako. Joj, majko. Sad ćemo da jedimo dok. Yes! Djete, možemo. Evo, sad će svi da goje. A vitamine. Ne. Pauk. Nisam ti ništa skrivio. Ne, pucaj. Meta sam. Evo su mi. Ajte mi. Yeah. Oh no. Aj sada eksplodira. Ali moja ovo nikada ne da radi. Au, naše. Mogu ih odati. Skeleton. Ne, zato mišlja. Oh no! Ne! Ne, ljudi moji. Mrtvi smo. Mi pokukamo sada. Sam mrtvi čovjek, držite. A vidi ih! Ne goje! Ne! A oni se tu stvar. Ću ja da im kapam. Ajde, mislim da će moja. Lepo uzmem matemat, uzmem lepo kramp, kao što kažem matematika za ono. Nego i tamo uzmemo ajon, ovdje ima puno ajona, samo što je šteta što ima puno zombija, tako da to nije malo sreća. Evo još jedan. A gdje vidite tu? Da ima puno prostora. Majko me moja će ovo da zatvori. Ne. Oni što ne mogu više. Srpim ga sve primišu. Ti daješ smetiš. Koliko se ona nema neka zamka.